dobro veče. Pričaju dva prijatelja, kaže jedan, jeli, jel radiš ti kod kuće nešto od onoga što vidiš u pornićima? Kaže, radim. Pa šta? Pa idem na posao. Počinje čorba. U večerašnjoj čorbi gledat ćete kako poboljšati intervju. Ko se igra sa delfinima? Kako su nam pande? Pričali smo dosta o različitim vrstama intervjua. Čini mi se da ljudi najviše vole onakav tip intervjua, kada gost, tako reći, ogoli svoju dušu i kaže neke stvari koje možda ranije nije podelio sa širokim auditorijumom. Ipak, nekima je i takav tip intervjua dosadan, pa moraju da ubaci i neki dodatni, nesvakidašnji element. Kako se zove tvoj dečko i što najviše voliš kod njega? Zove se Milorad i najviše volim njegu ćelu. Dobro. Zbog koje ljubavi si najviše patila? Ni zbog koje. Ej, nikad nisi patila zbog ljubavi. Joj. Možda malo laže, ajde brže malo. Možda. Koji svoj spot ili pesmu bi izbrisala ili zapalila da možeš? Ministarke... ima jedna pesma, ne mogu setim kako se zove. Ona... Zaboravila sam kako se zove, čoveč. Majke mi se zaboravila. Dobro, evo ja, evo dalje. Boli, a? Ne može da se seti. Pa neko je neko pomogne da se priseti. Neke čuknu još par puta u glavu. Ne, stvarno prečudna stvar. Ja ne znam šta mogu posle ovoga da urade. Tipa, eto, neka poznata javna ličnost ekskluzivno govori prvi put posle razvoda dok jaše Noja koji učestvuje u boks meču sa koalom. Naprimer. Mada sam iskreno iznenađen što u ovakvom tipu intervjua imamo ova neka normalna pitanja. Ali ako nastavimo duže da gledamo, kapiram da će se i te stvari promeniti. Gde držiš mladež koji si operisala? Gde držim mladež koji sam operisala? Jel ovo ognjen smisla? Naravno, da li to izgleda kao ja? Držim kod bivšeg dečka u zamrzivaču. Nisam očekivao ovakav odgovor. Ne zato što je duhovit, nego sam ja mislio da je njen mladež na drugom mestu. To jest da se sprema da uđe u zadrugu i da obelodani svoju emotivnu vezu sa Mikijem iz Kupinova. Javlja mi se da će se sada iza mene pojaviti mačke. Bio sam u pravu. Ko bi rekao? Pa da, vreme je za vaš omiljeni segment Dnevna doza mačaka! Ne! Otaj. Danas smo naročito raspoloženi, tako da evo još malo. Sad kad ste dobili dnevnu dozu mačaka, možemo da idemo dalje sa emisijom. Da ne bude kako smo mi obične sirovine koje samo vole da gledaju ljude koji padaju, evo nečeg potpuno nevinog i nežnog. Sa nežnostima nije gotovo. Da li ste znali da ježevi vole masažu stomaka? E, sad ćete da saznate. Pa, realno šta drugo ježu da masiraš. A, sve je ovo jako lepo i slatko, ali nešto mi nedostaje. A, da, da, ovo. It's going to be patchy rain over there. Get ready, go. Right. Selimo se sad u jednu šumu. Ono što je privuklo našu pažnju, ali i pažnju ostalih posmatrača, su 4 medveda u krošnji. I da, rekao sam u krošnji. Ne verujete mi na reč? Pa evo, uverite se sami. Boy, there's 4 of them up there. Izgleda da su mede, kao i mi Srbi, do zrelih godina živimo sa roditeljima na gajbi. To rade u ovo vreme, a tokom vrućih dana se treba raskladiti. Idealno je ako imate bazen u dvorištu, kakav takav.
Ako nemate bazen, dobro dođu i prskalice. A daj šta daš. Prelazimo sad na ozbiljnu temu, to je motivacija. Ja znam da se ponekad osjećate bez veze i iako imate mnogo obaveza, nije vam do ustajanja iz kreveta. Ryder. Ryder, it's time to wake up. Ryder. Da. Svi se ponekad ovako osjećamo. To je taj ružan osjećaj kada imaš velike snove, ali istovremeno razmišljaš o tome kako će naići neko i raspršiti ih poput mehura od sapunice. Koliko god da ste nemotivisani za sutradan, nemojte da vas to spreči da se danas opustite i zabavite sa ortacima. Svako ima neki hobi. Ja, evo, recimo, volim da skijam. Moji scenaristi jašu lame i misle da su alpake. Hoću da kažem, svako ima neku razbibrigu i to ne treba osuđivati. Evo, na primjer, sledeći čovjek voli da pravi ljuljaške za guštere. S jedne strane, želim da ga hejtujem. S druge, mi je drago zbog uštara. Uvek vam govorimo da poštujete zakon i budete uzorni građani i dalje stojim iza toga, ali, nažalost, ne žele svi da me poslušaju. Neki toliko vole jastuke da su spremni da prekrše zakon i ukradu ga. Ja ne znam šta je to sa jastucima, ali izgleda kao da su danas baš na ceni. Ne, nije ova ptičica jedina koja ih obožava. Ne, ima jastuk mnoge fanove. Nećete verovati, ostajemo na temi jastuka jer je u toku još jedna krađa. Poznavaoci pasa tvrde da veliki pas zna da je veliki pas, što znači i kada je štene, pas će se ponašati nadmoćno. I evo kako to izgleda. Sa druge strane, mali psi moraju da se oslanjaju na džangrizavost i brzinu, jer samo to imaju. Okay. Znam da računate na nas da vam pokažemo nešto neobično. Danas smo se odlučili za jedan interesantan susret. Nećete verovati, ali on se odigrao u sred okeana. I evo o čemu se radi. Ne brinite, ne morate da izlazite iz sopstvenog dvorišta da biste susreli nekog neobičnog.
Nastavljamo u sličnu maniru, pa ćemo vam pokazati krdo zbunjenih krava. A šta je to što ih je bacilo na razmišljenje? Pa to je jedan poni. Ili što bi krave rekle, daj da mu pomirišemo guzu, pojma nemam, šta je ono? A poni u fazonu, tri dana me prevrtali štapom, nisu znali šta sam. Kad se završi zima i krenu sunčani dani, ljudi masovno krenu da izlaze napolje kako bi uzeli svoju dozu D vitamina. Neki izađu da prošetaju, drugi sednu u neki kafić na sunce, a ima i onih koji se odmah izlože starom dobrom sunčanju na nekoj plaži. Because I've had the time of my life, I never felt this way before. Hteo sam da kažem da izgleda kao neki penzioner na plaži, ali sam se setio da kornjače žive i po 300 godina, pa se vrlo verovatno radi o kornjači u najboljim godinama. Žene se za more spremaju dosta temeljno. Naime, one posećuju različite salone sa solarijumima i koriste raznorazne kreme za kožu kako bi spremne dočekale sezonu sunčenja, dok je kod muškaraca to nezamislivo. Pa ih često možemo zateći u ovakvom izdanju. Preporučio bih im da prvih par dana mora nose samo rukave kako bi se izjednačila boja. Nažalost, nismo ni blizu letu i odlasku na more, tako da smo osuđeni da sedimo unutra. Kada treba da se izađe napolje, uglavnom se koriste kola, a povećena upotreba automobila dovodi i do čestih kvarova koji se dešavaju. Onda kada je to najmanje potreba, ma užas! Brisači znaju da se pokvare usled velike upotrebe i to je okej, ako je zbog kiše, a ne kako bi zabavili ljubimce. Leto još nije na vidiku. Sada je pravo vreme da počnete da dovodite svoju liniju u red redovnim treninzima. I ako biste pitali nekog vežbača koji deo tela najviše mrzi da trenira, odgovor bi u većini slučajeva bio noge. Zbog raznih upala i osjećaja nemoći posle treninga. Međutim, od sada ćemo izgleda imati novu kategoriju mišića koje ćemo prosto mrzeti. Već vidim personalne trenere koji lude jer ne želimo da vežbamo mišiće na prstima. San je verovatno jedno od najlepših stanja u kojem čovek može da se nađe, ali ono što je nezgodno kod njega jeste što san može da nas uhvati na nezgodnim mestima i u nezgodnim pozicijama. A ovo je jedno od nezgodnijih koje sam video u poslednje vreme. Ako imate manje od 30 godina, verovatno navijate da se ovo vino prospe. A ako ste stariji, onda već obračunavate troškove hemijskog čišćenja u glavi dok grickate nokte. Doktori kažu da je česta hidratacija jako bitna za naše zdravlje i da čaša vode treba da se pije na svakih sat vremena kako bi organizam funkcionisao normalno. Nažalost, ne poštuju svi ovaj savet lekara, pa su se neke drastične mere morale preduzeti. Jocelyn, be careful, there's a sharp curve coming up. Hold on to the water. Jocelyn, be careful, there's a sharp curve coming up. Hold on to the water. I evo šta se desi kad ne popijete ni jednu čašu vode 12 sati, onda se moraju nadoknaditi sve odjednom.
No, čudan je taj osjećaj između muškarca i tima za koji navija. Taj odnos se razlikuje od svakog drugog na svetu i žene imaju velikih problema da ga razumeju. Ali nekada i mi muškarci zastanemo i zapitamo se da li je sve to normalno. Odgovor je da nije, ali ćemo ipak nekako nastaviti da živimo sa scenama poput ove. Kada je njegovoj ženi bilo hladno, nije mu palo na pamet da joj da džemper da se ogrne, ali ako treba da se obriše lopta kako bi njegov tim pobedio, tad odmah skida. Malo ko voli da čuje zvuk usisivača koji radi, ali ako bismo morali da kažemo kome on najviše smeta, pa dobro, to su naravno psi. Psi su svesni da nikada neće izaći kao pobednici u tom večitom ratu sa usisivačima, pa su zato počeli sa primenjivanjem jedne druge taktike. U fazonu, ako pomognem da se kuća što pre usisa, brže će se usisivač ugasiti. U Kini, u pojedinim zoološkim vrtovima, zaposleni dozvoljavaju posetiocima da se druže sa pandama i da ih nosaju okolo. Ova ideja mi se u početku jako svidela i zazvučala mi je primamljivo, ali sam nakon odgledanog klipa nešto shvatio. Morate da idete u Kinu da biste ovako nosili pandu, kada isto možete da radite i ovde sa pijenim ortakom. Svet mode nikada ne prestaje da nas iznenađuje, pa se tako proizvođači obuće stalno trude da na tržište izbace svakojake patike i cipele od različitih materijala i baš od vrste materijala zavisi njihova cena, a siguran sam da ovaj par cipela ne košta baš malo. Puta madre, acá hay un vergo de culebra, güey. Shit, mira. Ese sí es culebra. Puta, todo y es podrito esta vaina. Estamos en la maldita montaña aquí, güey. Puta, ¿qué opinas, Napo? Mnogo su dobre, ali su sigurno skupe kao otrov. Mi dođe smo do misli dana. Moj deda je davno rekao, sve što ima grudi ili točkove, pre ili kasnije, počeće da ti pravi probleme. Ako ima oba, spasa nema. Ovo je bila još jedna TV čorba. Hvala vam što ste bili uz nas i da, vidimo se uskoro. Znate šta, ja hoću onakve čizme da mi kupite. Šta, gde da nađete zmiju u Beogradu? Molim, odete u bilo koju banku, HR odeljenje,